jastučići, još je jedan divan dan. Požurite ka tutku, uz vrcku i čupku, probot bit će čaroban. Jastučići, jastučići, njih igra raduje. Srećko dugme nema, novo već se sprema, čika uča, ušiće sve. Sunčan dan pred nama je, sada će vam stići jastučići, jastučići. Prvo pitaj. Dosadno mi je, dosadno. Nije pala kiša celo jutro. Bolje da idem da radim nešto što je manje dosadno. Ali šta bi to bilo? Srećkov skateboard. Pitam se da li bi mu smetalo da ga pozajmim. Ipak smo mi prijatelji. Gde mi je skateboard? Nestao je. Neko ga je uzeo. Lopov je u dolini jastuka. O ne! Mali je na pešačkom prelazu. Stani! Skateboard nema kočnicu. O ne! Srećkov skateboard. Bolje da ga sakrijem pre no što vidi. Ovdje nikad neće da ga nađe. A poslije ću da pitam teta Maru da ga popravi. Ali šta sada da radim? Lalitov bicikl. Sigurno mu ne smeta da ga pozajmim. Vratit ću ga brzo. Moj bicikl! Neko ga je ukrao! O ne! Imamo lopova u dolini! Samo hoću da se popnem na vrh brda. Ali baš je teško. Treba mi pauza. Stani! O ne! Lale će da se naljuti kad vidi ovo. Bolje brzo da ga sakrijem. Ovdje neće da ga nađe. Bolje da radim nešto drugo. Eno Srećka, Vrcke i Laleta. Pitam se o čemu li pričaju. Vrckin zmaj. Pozajmit ću ga, samo na kratko. Neće ni da primeti da ga nema. Ne mogu da verujem da je u dolini lopov. Voleo bih da čika uča uskoro otkrije ko je to. Hajde, drugari, idemo da puštamo zmaja. To će da vas razveseli. Evo ga ovde. Moj zmaj! Nestao je! Lopov iz doline je ponovo napao. Leti, zmaju! Leti! O ne! Ovo nije moj dan! Možda niko ne primeti da nedostaju sve ove igračke. Što se ovo uvek meni događa? Šta Ljutko radi? Ljutko, slušaj sad. U dolini je lopov. Ukrao je sve igračke. Lopov? Ne, nema. To sam samo... lopov, kažeš? To je strašno. Ostavili smo poruku čika uči. Pomoći će nam da uhvatimo pokvarenjaka.
Čekajte samo da ispričam Saletu. Je li sve u redu, Ljutko? Ne izgledaš baš dobro. Eno lopova! Sale, to si ti! Ti si lopov iz doline! Sale je lopov? Ne. Sale nije lopov. Ha, uhvatili smo te na delu. Moj najbolji drug, pokvareni lopov. Ne mogu da verujem. Sale nije ukrao, našao ih ovde. A, to sigurno! Sad si u velikoj nevolji, Sale. Ne, nije vam Sale ukrao igračke. To sam bio ja. Ti, Ljutko? Ne! Ali nisam ih ukrao. Samo pozajmio. Mislio sam da vam ne smeta. Ipak smo mi drugari. Nikad ne treba da pozajmljuješ stvari, a da prvo ne pitaš. Čak ni od prijatelja. Mogu da pomisle da si im ukrao stvari i posle da bude mnogo problema. A ako nešto polomiš, uvek priznaj. Nezgode se događaju, ali tvoji prijatelji će ti uvek oprostiti ako kažeš istinu. Zapamti, pitaj pre nego što pozajmiš. Izvini što su tebe okrivili, Sale. Sale nije ljut. Ljutko i Sale prijatelji. E pa ja ću da budem zauzeta popravljanjem svih ovih igračaka. Opraštamo ti, Ljutko. Hajde da igramo fudbal. Jedva čekam. Ali ako neko ima da mi pozajmi kišobran, opet izgleda da će kiša. O, Ljutko!